Krčedinska zemlja najbolja je za proizvodnju paradajza, kaže za našu emisiju Zorica Kapuran, koja više od decenije seje paradajz, te od njega spravlja čorbu koja je zimnica mnogobrojnim domaćinstvima. I ove godine, kraj leta, rezervisan je za porudžbine. Telefon je usijan, a paradajz je dobro rodio. Petak, pola devet, 100 litara. Karlovci, nada. Kažete mi samo cena. 100 dinara litar. Šljivar je dugogodišnje opredeljenje rodne sorte koju uzgaja porodica Kapuran. Stara sorta u tipu krupnijeg čerija. Pretpostavlja se da su ga naši stari nazvali šljivar jer oblikom podseća na šljivu. Veoma je ukusan i sočan jer su mu slad i aroma ujednačeni. Ova sorta pokazala se kao odlična za pripremanje soka od paradajza. To je na njivi baš posljedno, znači gde se tamo bere i ovde donosi u lokal gde mi cedimo paradajz. Ja sam seljačko dete, inače to sam radila, to smo kući radili na onu običnu pasirku gde smo po 100 litara to radili, međutim sada evo imamo ovu mašinu, znači koja vrlo uspešno cedi paradajz i brzo. Znači evo ovde se, ovo je korito gde se paradajz sipa iz gajbe i gde se pere. Znači to je prva voda, onda iz te prve vode ide ovde u ovaj drugi deo korita gde se ponovo pere. Znači i onda ga sipamo ovde u ovaj deo mašine gde se mašina naravno uključi i cedi se. Znači ovde ide ceđeni paradajz gde mi točimo potrošačima količinu koju oni žele naravno. Na jednom sablu može biti 6 do 8 plodova. Ova rana sorta traje do 115 dana. Sok od ovog paradajza je poluproizvod, te domaćice moraju da ga ukuvaju i začine po želji. To je šljivar, znači to je taj sitni paradajz od koga je čorba vrlo, vrlo kvalitetna, gusta i mi smo naše potrošače naučili samo na tu vrstu paradajza i sa njom radimo već dugo godina. Koliko godina ste u ovoj paradajzi? Po 15-20 godina. Tako da, stalno mušteriju koji su navikli na ovu vrstu paradajza i koji su jako zadovoljni sa gustinom paradajza, što je jako bitno. Znači on nije voden, ima određenu gustinu i ne treba puno da se kuva. U stvari, kad se kupi ta čorba, on samo se ukuva, tako? Tako je, da, ukuva se. Da, naravno mora malo da vrije, ali ipak je to zimnica. Da se ukuva dobro i da se flašira. Žene uzimaju znači najviše taj ceđeni paradajz gde nose odmah kući gde treba naravno odmah da ga kuvaju. Jer to je poluproizvod koji je kvarljiv, naročito na ovim visokim temperaturama gde oni znači nose kući gde treba odmah da ga kuvaju i da dodaju naravno malo soli šećera već po želji i to je zimnica za cijelu godinu. Treba da ga razliju u flaše litarske ili kako već žele i da im to bude zimnica. Može da se kupi gotovo paradajz u litarskoj ambalaži, u staklenoj ambalaži, znači to je gotov proizvod i to znači ko ne želi da kuva kući može da kupi gotovo. Pristupačna je cena za poluproizvod koji zahteva finalno dokuvavanje. Dobije se približno isto litara koliko se kupi soka jer je ova sorta veoma sočna, kaže Zorica. Kvalitet ovog soka ne može da se meri sa kupovnim sokom kupljenim u marketima, po vrlo niskim cenama. To je vrlo pristupačna cena u marketima, ali ja ne znam koji je to kvalitet, naravno. Ljudi moraju sami da se opredele šta je kvalitetnije, šta nije. Ja mislim ipak da je ovo kvalitetnije, jer mi cedimo na licu mesta kad dođu potrošači. Znači, vide proceduru, znači cedimo, sipamo i nose kući i kuvaju. Mislim da je mnogo zdravije i kvalitetnije. Sto šećer, to su osnovne sastojice koje se stavljaju i sad naravno, opet kažem, svako na neki različit način ima neke svoje recepte pa to rade, ali to je osnovno, znači sto šećer, jer neko ne stavlja ni šećer zbog zdravstvenog stanja i tako dalje, neko stavlja konzervans, neko ne stavlja konzervans, recimo naš kuvani nema konzervansa. Ali ljudi opet stavljaju konzervans, tako da... I po čemu se još razlikuje ovaj vaš kuvani, taj što vi plasirate već kao gotovo? Pa kažu što nema konzervansa, to je neka osnovna stavka što ljudi recimo izbjegavaju naravno da ima konzervansa, jel? Naša nema. Svake godine smo radili avgust i septembar. Polovina avgusta i septembara, nikad ne znamo kakva će godina biti i dokle će da traje paradajz. Zato što znači, pitamo da godine sve negde ranije pričalo. Tako je, ranije je počelo. Mi se nadamo da će ga biti, e sad to
opet to ćemo da vidimo. Da li će biti ceo septembar ili će biti polovina ili kako god. Paradajz je retko povrće kojem se tokom kuvanja povećavaju hranjivi sastojci. Naime, likopen koji se zadržava i čija se koncentracija kuvanjem povećava pomaže u smanjenju nivoa masti u krvi. Bržem vremenu oporavka posle vežbanja, zdravoj koži i smanjenom riziku od raka prostate. Osim vitaminom C i likopenom, paradajz je bogat i kalijumom i folnom kiselinom. U 6 odvojenih studija otkriveno je da pijenje 1 do 1,5 šolje soka od paradajza dnevno tokom 6 nedelja smanjuje nivoe LDL ili lošeg holesterola i povećava nivoe HDL ili dobrog holesterola. Što znači da bi rizik od kardiovaskularnih bolesti potencijalno mogao da bude smanjen. Preporuka naše domaćice Zorice jeste da kupovne sokove zamenimo domaćim proizvodima. Zdravim sokom od paradajza šljivara. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.